Vi meni možda ne date prilike, možda sam ja dosadan, možda sam naporan, možda vi mene ne volite više. Pa recite, brate, neću se ljut. Ako je to fino mi, brate, reci, nemoj više debilu snimat, nisi zanimljiv, mi! Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko to da su pravi, lažni su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko to De ljudi, makar, de makar da pročitam ko je dao. How about new? De ma... Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su bez. Ja shvataš ti da ja ne mogu običnu rečenicu sastaviti, znači od 10 pa riječi. Pa gledam, ne znam što. Oh, fuck me direct if I know. 2500 ljudi gleda kako ja ne mogu rečenice. Pa ne bar, promijeni pjesmu. Pa ja sad im govorim da promijenim, pa makar uvrla je više. Oh, fuck me direct if I know. Evo opet, Miloš Savatić. Pa da ljudi, makar da pročitam, da... Po sata čio donacije iskaču, po sata! Jel stalo? Jes, hajde, mijenjaj pjes. 2500 ljudi gleda live. U kojem se ništa ne igramo, nikakve igrice. Pa eto ne, hajde. Gaming kanal! Refresh! Halo! Vidi ovu! Vidi ovu! Sedim 2 eura, pozdrav iz Gračance, Buraz. Sima kralj 5 eura za muslimanski redot. Kupusar 1 euro, evo i od mene sa halalom. Kole 20 eura, znam čovjeka u Twitchu. Omo, fuck me direct if I know. Kole 20 eura, znam čovjeka u Twitchu. Tutnim ovi 20 eura i dobijaš partnera. Ivana. Pa juka, boli ruka. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati. Koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Večere, oni meni riječi ne daju progovoriti, znaš? Pa ni ti mi ne daš da pričam. To mi ne daš ni ti. Vidi tebe, vidi. Pa pravi frizur. Parfur. Parfur, malo. Hajde, pa stvarno dosta je. Dosta je, čovječe, više. Da malo da igramo, jebe. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati. Koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati. Koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi. Stari malo, da nije neko ukrao neke kartice pa samo mijenja ime? Da nije neko ukro... Dijamanti, brilijanti, kraj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su bez ljubavi.
kaj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažne su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kaj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažne su bez ljubavi. Ljudi, ba, šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, čovječe? Ilma, šta je ovo? Šta je ovo, ba? Šta se dešava? Jesi opet usrala? Nisi, pa šta smrdi? Ne smrdi. Ne smrdi? A šta, tvoje govno mirše, ja? Miriš? Ja. I tam reci mami, nek izvadi babi u tanji da pa pojede baba govno. Hoće? Šta? Šta? Reci joj, te izvadi što sam ja usrala da baba pojede. Moš reći? Neću. Što nećeš? Nego ćeš ti pojesti meso. Idi, mami, da. Te ljudi, ozbiljno, evo sad je stalo, dosta. 2800 ljudi gleda, znači, oš ti krenut igra, pa brate, ne mogu, eto, vidi jebu. Ja, mama je rekla da nema mesa. Nema mesa, dobro, nema veze. Ja, tebi. Dobro, idi sad tam, mami. Ne, hoću tebi. Hoću ja sad igrat ovde. Ne. I igrica. Refresh. Te ozbiljno sad da krenem igrati. Igraj, ali kad bi bilo kakvi, stavi se na ljudi traži. Ali zašto ide tu sad procedura? Pa eto ljudi kažu da je dosadna ta muzika i... Ljudi, ja nemam spremnog Sinana, ja mogu da promijenim, ali neće biti Sinan, mora nešto drugo. Aj ovako stavit ću vam. Stvarno više jutra, brate, ne mogu je slušat. Čekaj, ajde promijenimo. Alert variations. Dijamanti, brilijanti, kaj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažne su bez ljubavi. Dijamanti, brilijanti, kaj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažne su bez ljubavi. Da mi je neko pričao da će mi se 10 dana ne mogu pročitat imena ljudi u razmacima. Izvijem. Šta je, ti čat čitaš? Jel imam kad čitat ljude što doniraju, a kamo u čat? Ali ima broj kog će puta ić u Tursku. Dijamanti, brilijanti, kaj tebe mi neće sjati, koliko god da su pravi, lažni su da. E, može li ova? Čekaj stvar, da refreshim. Nadam se da će je sad primjenjivati. Ne mogu više dijamanata, ba brate, donirali ste 8000. Oh, fuck me direct if I know. Fox game. Te ljudi, stvarno, znači da krenemo sa gameovima. Gdje da iščitam ko je šta dao i gdje da krenemo više. Ja bi stavio Sinana, vidi. Ja bi stavio Sinana. Al problem je što se mora rendat. Istu ženu za vole svo, druže ti ja. Vezala nas u ljubavi, zna sudbina. Ruku njenu ostavit ću, ostavi i ti. Kako rade pravi drugovi. Istu ženu za vole svo, druže ti ja. Vezala nas u ljubavi. Zna sudbina, ruku njenu ostavit ću, ostavi i ti, kako rade pravi drugovi. ljudi gleda donacije. 3156 ljudi, evo već 14. Istu ženu zavoli.